Na roštilj se ide sa vašim mesom. Ovo baš zvuči onako smešno, ali to je jednostavno tako. Ako vas komšija Švajcarac pozove na roštilj, ne očekujte da ćete biti onako posluženi, kao što ste navikli kod nas, sa kilo mesa, ćevapa, pljeskavica, šta god već, da se obezbedite sami tako što kupite neko meso ili šta god već želite da jedete, vi ponesete to sa sobom, date komšiji i on će to lepo da vam ispeče ili izgrilira na njegov roštilj i onda će vas poslužiti tako. Nije to zato što oni žele da štede, već zato što ipak ponekad se ljudi ne poznaju baš toliko dobro i ne znaju ko šta voli da jede, i sad da ne bi oni kupovali neke gluposti koje vi možda ne biste jeli, jednostavno oni očekuju od vas da ponesete parče mesa ili neke kobasice za vas koje vi volite da jedete, i onda su potpuno mirni i zadovoljni kada ste vi isto takođe zadovoljni.